Manja izlaznost na lokalnim izborima, manje glasova glavnim igračima, a više do juče sporednim. Ali u procentima ubedljiva pobeda široke koalicije sa Vučićem u imenu. Šta su poruke ovih izbora? Da li dolazi do novih okolnosti u opoziciji, a možda i u vlasti? Da li ćemo bez ikakvih izbora stvarno biti sve do 2027. Da li su ovi izbori uveli Srbiju u stabilnost ili ona možda nekome ne odgovara? Politički komentatori Cvjetin Milivojević i Srbislav Filipović, uz sasluživanje Ostojića i Komrakova, pokušat će da odgovore na ova pitanja. Dobar dan. Dobar dan. Pitamo Milivojevića bre odmah. 6 dana kasnije su završeni izbori. Kaže ambasador Hill, bolji su nego u decembru. Ima uvek neki koji se ljute, ali to ne znači da su u pravu. I tako dalje, i tako dalje. Jesi ti slažeš? A sad ne znam kome da odgovaram, Komrakovu ili Ostojiću. Prvo meni pa njemu. Odgovorit ću prvo njemu. Ajde. Zato što je ambasador Hill u pitanju. Tako, ako kaže ambasador Hill, onda si verovatno slažeš i ti sa tim. Ne, ja postavljam pitanja tebi. Dobro, pa ja polazim od pretpostavke da se ti slažeš s tim što je rekao ambasador Hill. Ja se kao što znaš ne slažem. Ako se ne bi slagao, misliš, onda ti ne bi to pitao. Ne slažem i ne slažem se ni sa tim da je ambasador Hill nadležan za raspisivanje izbora u Srbiji, nažalost, i prošle godine to uradio za decembarske izbore, nažalost, i vlast i opozicija su prihvatile Hillov predlog, kada se održe, kako da se održe, sećate se šta smo pričali, 17. decembra su održali zajedno parlamentarni i lokalni, ispostavilo se, nije dobro da to nema, nemamo nigde u Evropskoj uniji, a se u istom danu održavaju parlamentarni i lokalni, nemamo nigde u okruženju. Pa tražila opozicija. A vidite, tako je tražila opozicija, Vučić prihvatio, to je tačno, ali Hill predložio. I ovaj put se desilo. Isto, Hill predložio delu opozicije, one bivše Srbije protiv nasilja, da izađe na izbore, oni prihvatili njegovu sugestiju i jedino je logično to što je čovjek zaključio, da su izborni uslovi bili bolji, da su izbori bili regularniji nego prošli put, jer, Bože moj, izašao dobar deo opozicije. Nije većinski, ne možemo reći baš tako. I bili su istog datuma. Nisu duše bili istog datuma, ne zaboravi lokalni izbori u normalnim zemljama, kad kažem normalnim demokratskim zemljama, gde nema potrebe bilo koja vlast, pa ni ova, ni one bivše, one tvoje, da raspisuje izbore lokalne u danu kad su neki drugi. Nisam ja nikad bio na vlasti. Pa zato što su se vlasti do sada namjerno raspisivale, sem 2004. godine, raspisivale su izbore lokalne u istom danu kad i neke druge, ti drugi su po običaju zagadili ono što treba bude tema lokalnih izbora. To se desilo i sada. Nažalost, nisu ponovljeni izbori iz decembra. Jer mi smo sad imali izbore u 86-7 gradova i opština i gradskih opština plus. Nismo ih ponovo imali na Kosovo i Metohiji. A šta je sa ostalih 60 i nešto opština? Zašto su oni razvojeni 17. decembra? Što znači, malo pre si rekao, nema izbora za 4 godine, ne, ima ih najmanje za 3 godine. Nisam rekao nema, nego da li neće biti? Evo, recimo da je to vlast rekla. Neće biti izbora 4 godine, ne, bit će ih. Jer ste prošle godine odvojili jedan deo Srbije, 60 gradova i opština ste imali izbore, znači za 3 godine moraju biti izbori. I opet naglašavam, dakle, na Kosovo i Metohiji 12 godina uzastopno, ova vlast ne želi da raspiše izbore. Pa nema nadležnost. Pa ima nadležnost. A nećemo o tome. Dobro. Pa ako hoćeš, možemo i o tome. Hoćemo. Možda kasnije, ako imamo vremena. Zašto to nije direktno vezano za ovo. Ako ima mišljenja, aj tako da kažemo, da je Hill rekao delu opozicije da izađe. Da li je neki drugi ambasador rekao delu opozicije da ne izađe? Pa ne znam, ja nisam tu špionirao ambasadore da znam da li je rekao ili nije rekao. U svakom slučaju, ne valje kad se previše ambasadori mešaju to da li će neko izaći, neće izaći na izbore. To bi trebalo da politički faktori, glavni u opoziciji, oni vladajuće većini, odluče prvo kad će biti izbori, valjda bi neki dogovori trebali konačno počelo se pravo u zemlji, samo ludilo da vlada i na političkoj sceni i u drugim oblastima života. Dakle, opozicija je valjda toliko zrela, pokazalo se da ipak nije zrela, da samo donese odluku kada će izaći na izbore, da li odgovara da izađe na izbore ili ne odgovara. Ali meni je samo pitanje kako jednom delu opozicije odgovaralo da izađe na izbore 17. decembra, kako su tada izbori bili regularni pred to održavanje, dakle kako su uslovi bili prihvatljivi da se izađe na izbore. Pa bili su i parlamentarni. A onda jedan put sad nisu prihvatljivi. Ali tad su bili parlamentarni. Pa bili su i lokalni izbori, deo lokalnih, dakle bio je tada i u Beogradu i u Novom Sadu, dakle
i znamo priču o krađi izbore, o svemu, pa je, kako bi rekao Šojić, krađeno u Beogradu, ali nije bio u Novom Sadu. Dakle, ima mnogo tu stvari koje su nelogične i oko kojih sama opozicija sa sobom ne može da se dogovori šta hoće. Dakle, odnosno na onu nekadašnju opoziciju 90. godina, kada smo gledali i znali šta je cilj opozicije, znali šta je program opozicije, znali šta je vizija opozicije, šta je ideja i program vlasti. Danas mi znamo samo neki okvir, otprilike šta vlast hoće i kuda bi htjela, ali ne znamo opozicija šta nudi. I to ne baš sasvim precizno. Ne uvek, ili možda ne dovoljno odlučno da znamo. Dakle, znamo šta hoće, ali nekako bojažljivo se korača ka nekim stvarima, posebno kad su u pitanju evropske integracije. Ali sad kad govorimo o samoj opoziciji, dakle, meni smeta to što mi u opoziciji nemamo ni jednu, da kažemo, figuru u kojoj bi se ljudi zagledali, od kojoj bi mogli da čuju neke pametne reči, od kojoj bi mogli da čuju gde vidi Srbiju, kako vidi Srbiju, kako Beograd treba da izgleda, šta su glavni infrastrukturni problemi u zemlji, u gradu, na lokalu. Dakle, čujemo, nije važno, Stari grad, Vračar, to mene zanima. Zanima me, ne znam, samo Beograd, tu je najveća kasa, dakle, najviše para u Beogradu. Dakle, mnogo stvari koje onda zbunjuju i građane. Jer kako vi očekujete kao opozicionar da vas ljudi podrže kad jedan, onaj glavni opozicionar, najviše para, kaže ja neću na izbore, meni se ne sviđa, a ovi drugi kažu koji su njegove tu frontle, mi bismo ipak na izbore, to što da ne treba da izađe. Dakle, mnogo je konfuznih stvari i mislim da opozicija treba da sedne, ako uopšte ima kapacitet, da se bavi dalje politikom ili da se dogovori šta hoće i da prepusti nekim drugim ljudima da preuzmu kormilo opozicije. Ajmo malo sad o rezultatima, pa ćemo se vratiti na ove uslovrečeno političke ocene ili procene. Manja izlaznost između 10 i 15% u Beogradu, negde 12% koliko sam primetio. Svi su manje dobili, evo, u Beogradu. I opozicija koja je izašla, znači ostatak Srbije protiv nasilja plus Sava Manojlović, u zbiru 220.000, a Srbije protiv nasilja u decembru imala je, koliko beše, sa Milošem Jovanovićem 380. Da. Znači 160.000 opozicija dobila manje. Pa nije baš takva računica, s obzirom da i glasovi koji su otišli za grupu građana profesora Nestorovića su opozicijni glasovi. To je još 8%, znači... Ne, ne, ali Nestorović ima 50.000, sad ima 57.000. Hoću da kažem da je opozicija, računajući i konvencijalnu opoziciju i grupe građana, dobila više od te cifre koje ti pominješ, ali dobro. Od 220. Dodaješ i 57.000 Nestorovića. Nešto dodajem, to su opozicijni glasovi. Pa dobro, ali oni... Ali Nestorović nije vlast. Ali sa njegovim glasovima, iz decembra, od 50.000. Opet je manje, slažem se. I onih 380, onda je to 430. Razumeš? Da, okej. Ali pošto je on otprilike ostao na svom, sa manjim napretkom, što je u stvari veliko... Pa to je jako važna stvar, ostao je na svom, dakle, opozicija je. On je dobio čak 3,4% glasova više u odnosu na... Ti ga proglašavaš opoziciju, on kaže ja sam opozicija. Pa šta je opozicija? Opozicija svakako nije u vlasti. E sad, da li mi treba morališćemo pa kažemo, e sad ove stranke satelitske tipa ruske nisu opozicija, oni su Vučića opozicija, ali oni su opozicija dok ne uđu u vlast. Ako uđu u vlast, dakle više nisu opozicija. Dobro, okej, opozicija je dobila dosta manje, ali i vlast je dobila nešto manje, 50.000 otprilike. Zavisi kako računaš, ako brojiš i glasove koje su imali zavetnici prošli put, možemo doći. Pa da, to su bili glasovi za Dveri i zavetnike. A da se ne lažimo, tu su jači partneri, tu su bili Dveri. Prema tome ne možeš svih 50.000 reći, e to su bili glasovi Milice zavetnice koja je unijela kao mi raz. Ne, ona je imala 25 i Dačić 45. 70.000 su u zbiru oni imali. Dačić, da. A sada je zajednička lista dobila 20.000 više. Tako je. Znači, 50.000 manje. Uz katastrofalnu izlaznost. Evo, pa suma sumarno, evo ako ću ti reći. A to je ključna stvar, što kažeš, katastrofalna izlaznost. I Lostović pokušava sad sa ovim matematičkim ciframa da nešto ili dovedeš u ravan rezultate i jednih i drugih. Suština je, brate, ista. Izgubili su opet na izborima. Sve izbore su do sad izgubila opozicija. Pod bilo kakvim uslovima. Prošli put krađa, sad krađa. Sljedeći put da budu izbori. Opet će da bude neka krađa. Opozicija nema Milivojeviću i kolega Filipoviću
da li se slažete, opozicija u ovom trenutku nema čoveka koji može da se suprotstavi Aleksandru Vučiću. I da li su i ovi izbori, kao i svi budući izbori za i protiv Vučića? Tačka. On ih je pobedio, pobedio ih je svugde. Ako je ovo bilo pitanje, ne slažeš. Prvo, nisu smeli da budu izbori, za i protiv Aleksandra Vučića. A tako ih opozicija doživljava. Ti izbori su mogli da budu 17. decembra kad smo imali parlamentarne izbore. Na ovim izborima, kao što znate, po našem ustavu i zakonu, predsjednik Republike kao predsjednik svih građana koji održava državno jedinstvo ne može da se kandiduje na lokalnim izborima. Dakle, opozicija nije ni bio kandidat, ali jeste bio ime i prezime liste vladajuće koalicije. Ali istovremeno, opozicija je progutala mamac, jer ta priča o referendumskoj kampanji koju sada vi pominjete je na neki način inicirana od strane Vučića, on je tu najjači. Dakle, opozicija je to progutala, oni se stvarno igrali toga. Mi smo za, mi smo protiv Vučića. Kako progutala? Zar nema ljude koji to mogu da razumeju? Pa ima ljude. Ti ljudi, nažalost, nisu u konvencionalnoj opoziciji. Imali smo Savu Manojlovića, imali smo doktora Milića, imali smo Nestorovića. Doktor Milić je prošao odlično, ali Savu Manojlović nije. Sve ove tri grupe. Imamo čak i grupu građana u Gornjem Milanovcu, Zinat, koja je prošla odlično. Imamo, mislim se zove Ćalović u Čačku, koja je prošla odlično. Znači, ljudi koji su na drugi način percipirali lokalne izbore i temu lokalnih izbora, a to je kandiduju lokalne teme, znate. Evo, kod vas sam bio prošli put i mnogo mi je drago što je doktor Milić imao onu poruku. Znate šta je moja poruka bila? Ne rušite smeška Vučiću opoziciju, ne rušite mu projekat Expo, nego tražite da se dislocira tamo gde ima svrhe da se gradi nešto. Dakle, Niš. U Nišu sajmište, u Nišu atletski stadion, u Nišu nacionalni fudbalski stadion i tako dalje. Zašto? Na kraju krajeva, pa Niš ima jedini međunarodni aerodrom u Srbiji. Mi smo zaboravili da mi 40 godina nemamo aerodrom u Beogradu. On je francuski. Ako se nešto gradi, ako već uzimamo kredite, gradimo tamo gde se ljudi iseljavaju. Gde taj razvojni impuls može biti dočekan. Opozicija tu nije shvatila. Shvatio je doktor Milić, fantastično, i ona njegova rečenica o Srbiji severno od Ikeje, odnosno od Bubanj potoka i južno od Ikeje, zapravo, i druga poruka, Niš, Niš nijema. I treća poruka, neću nevidljivu ruku ni iz vlasti, ni opozicije koja će upravljati mojim Nišom. Dakle, to je ta priča. Samo su shvatili ti koji su išli, Savo Manojlović nešto drugo, ali on je na neki način naplatio svoj, da tako kažem, građanski aktivizam. Dotadašnji. Tako je, tako je. A Nestorović je naplatio nešto drugo. Princip i reč. Ne zaboravite da je on pred one izbore u decembru rekao neću ni sa vlašću ni sa opozicijom. Tako je. Uprkos ozbiljnim... Sem u slučaju državnog velikog interesa. Uprkos i državnom interesu, basnoslovnim ponudama njegovim odbornicama, oni nisu ušli. Oni su na ove izbore ponovili taj princip s tim što su rekli, ali ako budemo u poziciji da lomimo stvar, mi prihvatamo, razgovaramo i s jednima i s drugima o tome da oni podiže našu manjinsku vlast. Nije se desilo. Ali su građani prepoznali tu vrstu obećanja. Toga kod konvencionalne opozicije nije bilo. Od toga da se nisu dogovorili, što reče kolega, dogovorili oko toga ko izlazi, kako izlazi, da li bojkot treba bude oružje da biste dobili bolje izborne uslove ili da treba bojkot je konačna odluka ili bojkot je bacamo stranu, idemo na izbore po svakim uslovima. Imam jedno pitanje, Srbo, za tebe. Da li ovaj, što kaže Milivojević, konvencionalna opozicija, njen loši rezultat, je posledica toga što deo je bojkotovao ili je posledica toga što nemaju lidera? Ovo drugo pitam zato što taj Ilić, doktor Ilić, Milić, on je... Lider. Sava Manojlović je, tako da kažem, poznat zbog onog ranijeg aktivizma. A ovde, kad bi rekao, je li to Ćuta, je li to ovaj, kako se zove? Dobrica. Dobrica ili ovaj... Galerija bezličnih likova. Je li to problem njihov, što nisu imali ličnost? Kako da ne, imate, u klinici svi su skupljali album sa sličicama fudbalera. I obično nekoliko sličica su bile retke i ekstremno vredne, da. E pa tako i u opoziciji. Imate bezbroj sličica koje skupljate, a ništa ne znače, a nema ovih vrednih sličica, dakle, koje su retke, koje su jake i koje vuku onda sve ostalo. Dakle, vi u opoziciji danas nemate sliku kako ste imali 90. godina i početkom 2000. kad ste imali ne jednog lidera, nego više lidera u okviru opozicije koji su bili jake ličnosti, dakle, obrazovani, izuzetni ljudi, sa snagom, sa karakterom, dakle, neko ko izađe pa kad kaže nešto, ta reč se i čuje i poštuje i vrednuje i onda vlast žestoko reaguje na to, neki su bili meta atentata različitih, dakle, danas vi nemate u opoziciji takve ljude koji toliko žuljuju i koji toliko smetaju vlasti, dakle, to je smešno, to je froncle
iz opozicije, Dobrice, Save, ne znam, i ovi ostali, Ćute, Ćufte, Lazović i ostalo. Pa to, pa ne, stvarno, to je, pa pogledajte, mislim, kako ti bi dobio glasova, da li oni mogu da svako od njih pojedinačno, kad kaže nešto, da li ih neko ozbiljan citira, da li postoji jedna izjava koja se sećate od pre godinu, dve dana, da nije problematično, u smislu moralnom, bezbednostnom i tako dalje. Dakle, njih ne pamtite po nekim velikim političkim mislima koje će izreći. E, to je potrebno srpskoj opoziciji. Dakle, to bi nesumnjivo da postoji 50% prikrije, 40% ljudi koji ne izlaze na izbore, koji se ne slažu sa vlašću ili koji su možda protiv vlasti i tako da, ali nemate motivaciju kod tih ljudi, nemate motivatora, nemate neko će da ih pokrene pa kaže da izađe, pa neka dobije 20%. Nije stvar u procentima, nego u tome, u tom karakteru koji pokreće te ljude koji glasaju, dakle, koji će ih održati. Imate oni koji izađu sad pa dobiju 10, 15, 20%, ali već na sledećim izborima oni statistički ne postoje. Dakle, to znači da su to neki, kako sam rekao, frontsle, neke sličice potpuno bezvredne, koje danas ako izgubite ili imate 5 duplikata, ničemu to ne služi. Dakle, u opoziciji je potreban potpuni reset. Dakle, sve ovo što postoji sad, kaže, ćao, idemo, bavimo se nečim drugim, ako znamo čime da se bavimo, mi za politiku očigledno više nismo, ne možemo da pobedimo Vučića, to što ste vi rekli, ne možemo da pobedimo mi Vučića, mi za to nismo sposobni, pokušavamo to 12 godina. Mi nismo uspjeli ni blizu pobedi nad vlašću da dođemo, zbog čega? Ne zato što u vlasti nema mana, nema grešaka, zato što smo mi nesposobni. Mi ne umemo da kandidujemo ideje. Dakle, ovo što je Cvetin lepo rekao, dakle, ja mogu da se složim ili ne složim, ali to su programske ideje, da li stadion ovde, da li atletski ovde, da li domovi zdravlja ovako ili onako. Toga nema. Doktor Milić je imao to, ja sam slušao njegov intervju na drugoj televiziji gde je čovjek izneo, možemo se složiti ili ne složiti, biti opozicija ili ne, ali takav način izlaganja, takav način obraćanja biračima je nešto što ljudi danas hoće. Ja sam rekao, ne budu li političke partije promenile svoj odnos prema ljudima, pa nam sad dođu izbori ili par meseci pre izbore, pa evo građani, pa mi sva brinemo, ne, nego ceo mandat, pun mandat, brinete, razgovarate s ljudima, stvarno brinete, ne javljamo se na telefon samo u nekom trenutku dok nam je to potrebno. Već idemo zaista, pa neki aktivista pošli neki mail negde, pa se zauzmu za nekog običnog čoveka, pa ljudi primete tu brigu stvarno. Dakle, ako doktora Milića su to ljudi prepoznali u Nišu, tu iskrenost u nastupu, ili ih dobro isfolirao, dakle, pa dobio 25%. Ali čovjek izašao po reku, ja se ne slažem, vlast, ne znam, da Beograd nama odlučuje o svemu, ja se ne slažem da nam Novi Sad o ovome, ja se ne slažem ovako, onako, ima konkretne ideje, ne opšta mesta, Vučić ne valja autoput, šta će nam autoput, ne valja Evropa, dakle, ima konkretnu politiku i to čak i lokalno, što nama nedostaje često, ti lokalni programi su nešto što nama nije važno, pa sam da ljudi bave da su za Vučić, ali nisu za Vučić. Nije neobično da na lokalnim izborima grupe građana, kao što je Milić, kao što je taj u Čačku, da oni isplivaju i tako dalje, ali da li je ovo dokaz da u suštini da bi imao uspeh u politici, da imaš politiku, organizaciju i lidera nekog koga? Za lokalne izbore nije neophodno, vidjeli ste. Dakle, za lokalne izbore ne moraš da imaš organizaciju. Nema je doktor Milić, koji pominjemo ga, nema ga. Nema je. Ali ima je za sebe nešto je uradio. On je skinuo liste čekanja za operacije u Nišu i umjesto zbog toga bude nagrađen od vlasti. I to ne od lokalne vlasti, nego od državne vlasti. I da danas bude kandidat za ministra zbog toga, on je zbog toga izgubio izbor u zvanje redovnog profesora. Zamislite to. E, to je ta priča. Iza njega je nešto konkretno. Njega ljudi poznaju. On je uradio nešto dobro za te ljudi. Dobro, ali vratimo se na opoziciju. Drugo, njegov diskurs je potpuno drugačiji od nekog, kako smo i navikli u opoziciji. On je rekao, neću kamenice, neću da meni sada organizuju demonstracije pa da im pošalju neke kafuljaše, tako je to. Nije rekao košuljaše, nego kafuljaše, pa da razbiju nekom Nišu glavu i tako da. To nije vredno toga, nego ću pravnim sredstvima da se borim, da pokažem da sam pobedio, pa ćemo vidjeti dalje šta će da bude. Dakle, to je potpuno nova priča. On je čak i deo te opozicije koja je malo onako revolucionarna, ali tako, ovladio, vidjeli ste. To sam teo da te pitam. Da li u krizi liderstva kod ostatka Srbije protiv nasilja, gde je nesporno, sada Savo Manojlović u principu postaje na neki način potencijalni lider opozicije? Znate šta, on može postati, tu treba da se ispuni puno preduslova. Najprije, bitna je stvar. Dakle, Savo je ovde prepoznati po borbi protiv ulaska Rio Tinta u Srbiju. Je li tako? On je po tome, imao neke akcije koje su rezultovali nekim, neki kažu dogovorom, neki kažu pritiskom na Vučića, Vučić je reterirao, privremeno zaustavio taj projekat i tako dalje. Ljudi to pamte po tome.
Hoće li on biti uspešan pre svega u tom delu svog aktivizma, to je jako bitno. Sada on ako ulazi u politiku, on mora da ima stav i o Kosovu i o svemu. Pa ne, ja bih rekao da on ima više državne i nacionalne ambicije za razliku od Milića. Ja se slažem s tim, ali u ovom trenutku on izlaze. Ja se slažem potpuno s tim. Ja mislim da se Savo Manojlović priprema za predsjedničku kandidaturu za 2027. Kao što mislim da je ulazak Milice Zavetnice u SNS, odnosno u koaliciju SNS-a, zapravo priprema za njenu kandidaturu koju će Vučić podržati za predsjednika Srbije. Dakle, to ja mislim. Aha. Na osnovu, ja ne, imam neke informacije koje su nebitne, ali mnogo na osnovu nekog svog iskustva, koje, kao što znate, vas dvojica, pošto smo istog iskustva dosta, nažalost, po naše godine, preveliko i tako da je. Da, to tako liči. Pazite, ako se Vučić ne može kandidovati sljedeći put, a ne može, definitivno, njemu treba neko ko će ličiti na njega u ženskom izdanju, da ima nacionalnu politiku, što je bitno za birače SNS-a. Čekaj, kako kažeš u ženskom izdanju? Zato što nismo imali predsjednicu. Jesi ti čuo? Mi se osporavaš Milici da je žensko. Pa šta onda pitaš? Sem njegove predsjednice, Nataše Mićić, ona je bila VD predsjednika, nismo imali predsjednika Srbije, ženu, predsjednicu Srbije. Na drugoj strani, ali ovdje je nama bitan Savo Manojlović. Meni se činilo i pre njegove odluke da uđe na beogradske izbore i još neke lokalne izbore po Srbiji, da se on sprema zapravo za predsjedničku kandidaturu 2027. I bilo bi mi potpuno logično, slažem se sa Filipovićem, u nedostatku lidera u opoziciji, da jedan takav čovjek koji nije ono lider birokratskog tipa, a još u opoziciji, nego čovjek koji nešto radi. Vi se slažete ili ne slažete s njim, neki građani ga podržavaju, dobar deo građana je podržavao njegove postine. A šta je to što nešto radi, Cvjetine? Šta radi? U ovom trenutku to što on radi jeste da zaustavi... Jer građani znaju ko je Savo Manojlović. Znate šta, ja sad ne mogu govoriti. Ona baba Kristina iz Babušnice, Ostojina, jer zna ko je Savo Manojlović. Znate, ali zna baba Kristina iz Gornjih Nedeljica, na primjer. E, dobro, iz Gornjih Nedeljica. Znate, ne možemo tako diskvalifikati. Pa možemo. Jer on do sad nije... Ako je kandidat za predsjednika države, mora i ona da zna. Kad je kandidat za predsjednika države? Ali pazite sad. Ovdje je tako mešali babe i žabe, možemo da iskvalifikovati doktora Milića, na primjer, on je, kao što znate, pro-NATO, pro-EU, je li tako? Tako je. I sad, ako želite da mu uništite njegovu ambiciju, njegova ambicija ne ide dalje od lokala za sada, je li tako? Tako je, tako bar kaže. Vi sad kažete, e, pa ruska stranka upravuje što podržava ruska stranka. Zamislite, ruska stranka. A što fali ruska stranka? Ne srpska stranka. Fali, šta fali, šta fali? Zato što nije srpska. Zato što nije srpska. Čekaj, čekaj, vrlo mi interesuje šta fali ruska. Evo, Komrakov, nadam se da će se složiti sa mnom. Gledajte, ne znam da li znate da 12 godina Ruska federacija zahteva od Ivice Dačića, prvog premijera, potom Vučića, da ne diplomatski status, nego službeni status daju onim službenicima onog rusko-srpskog centra, je li tako? I 12 godina... Znam, humanitarno, sve znam. Samo 12 godina Vučić i Dačić lažu Ruse. Ne smeju to da uradi, je li tako? I onda u takvom Nišu... Pa ne lažu, nego kažu ne damo. U takvom Nišu koji ima nekoliko stotina Rusa prijavljenih, je li to? Neki kažu 1000 maksimalno i tako. Bilo kakve veze, sve smo... Ali nemaju pravo. Neka ruska stranka, zamislite, a pa Niš koji ima mnogo romskog stanovništva, zamislite, romske stranke koje su mogli ići po tom prirodnom cenzusu kao pozitivna diskriminacija, ne pređu cenzus, pređe ruska stranka u Nišu u kom se sve čini da se Rusi na neki način ogade tom Nišu. E, sad ti ode. To su malo preteške. Sad su popularni, da. Ček, prva. To da se ogade Rusi u Nišu, to ne... Evo, oli ih u Nišu mnogo. Rusi tradicionalno u Nišu borave, to je... Ko? Da je poznat, pa Rusi. Pa gde bre, govore u Beogradu i Fruškoj gori? Koga ima od Rusa u Nišu? Ima opština Ruska. Pa ima Rusa u Beogradu, Ruska stranka isto pobeđa. To nije srpska stranka, to je Ruska. Ruska stranka nije srpska stranka, ali nemoj da mi podaštavaš jednu stranku. Nije srpska stranka. Kao što bi stranka Roma nije srpska stranka, nego je stranka Roma. Ali je stranka građanina Srbije. Ne, ne, nije, nije. Ruska stranka nije srpska stranka. A zašto Romi nemaju svog odbornika u Skupštini grada Niš? Ima ih dovoljno. Pa imali su, pa nisu dobili dovoljno glasa. Mađari u Vojvodini nemaju mađarsku stranku, nego imaju stranku vojvođanskih Mađara.
Ovo nije stranka Rusa. Jer su oni građani Srbije. A ovo nije stranka Rusa. Ajde, molim te. Ovo nije stranka Rusa. Ne mogu da se složim s tobom da... Nego tuđa stranka. Da je ruska stranka dobila... Ne srpska. Po naređenju, što ti kažeš, borca Harčenka, dobila mandat i tamo i u Nišu. Ajde, znam ja tvoj... Pa znam tvoju teoriju. Idemo. Borca Harčenko rekao to i to. Rusi moraju jedno, imat ćemo većinu. Ne, Milorade, Milorade, suština je u imenu stranke. Ona nije srpska. Ja se ne slažem da vređaš bilo koju stranku epitetom nije srpska. Pa nije srpska. To je stranka građana Srbije koji su izašli... Ma nije građana Srbije. Šta je Srbija? Je Srbija srpska ili je država svih građana? Srpska. Tako piše u Ustavu. Molim te, Cvjetine, završili smo isti fakultet. U Slobinom je pisalo građana. Šta je Srbija? Oprostit ćemo mu na mladost. E, dobro. Šta vam je bre, u Ustavu piše... Izvini, Srbu. Ajte, dobro. Evo ovako. Izvoli. Idemo sada još malo da se držimo pozicije. Doći ćemo i do vlasti. Ti si mi sad sa Milicom poremetio koncepciju. Nije trebalo da pominje. Zašto ne? Da li je dokaz da sva opozicija na jednoj listi u Novom Sadu, 24%, 25%, koliko su osvojili, da li je to dokaz da koncepcija koja se forsira sa nekih medija o jednoj listi protiv Vučića u stvari pogrešna koncepcija? Jer u Nišu bile su četiri liste su faktički osvojile, ili tri sa Milićem kao najjačom doktorom, osvojile su 50%. Jeste. A vamo svi 25%. Pa jeste, mi imamo jedan problem, opet kad je opozicija u pitanju i oni koji podržavaju nju i mediji njeni, to što praktično od 2012. znači svaki sledeći izbori koji su održavani se pravi fatalistička situacija i pozicija za opoziciju, da ukoliko se ne formira DOS 2, kako to neki kažu, nema ništa od opozicije. Dakle, zašto mora da se uopšte formira, uslovno rečeno, DOS 2, da se sve skupi i onda... Oni to procenjuju zato što nemaju snagu, opet kažemo, nemaju dovoljno kvaliteta koji može da iznedri jedna ličnost ili nekoliko lidera, pa da se kandiduje jedna, dve stranke koje će biti stožeri te opozicije, vodilje i tako dalje, ko što je nekad bio, ne znam, SPO, Demokratska stranka, koji su bili najprepoznatljiviji, a ovi drugi su bili manji partneri, dakle, kao što se pominju u okviru vladajuće koalicije, SNS je taj koji svi percipiraju kao glavnu stranku i koji kao opozicija ima svoju koaliciju, ali je bio SNS kao glavni. Dakle, danas nema DS kao glavni, SPO kao glavni i neke druge stranke. Danas je 100 različitih, neka mučkalica, ono, Kotlić, opozicija. Dobro si rekao malo pre Fronce. A Fronce, da. A nije Leskovac. Cepalo na sve strane. Dakle, i da vi ne znate kao neki birač koji bi izašao na izbore da glasa protiv vlasti, vi ne znate za koga da glasate, jer vam niko nije ponudio dovoljno kvaliteta, dovoljno programa, dovoljno ideja, i zato, a kvalitet, ideje, programe, vizije i sve ostale onda lične karakteristike još čine nekoga da bude lider. Toga nema u opoziciji. I to je strašan problem, dakle, za opoziciju, za njene medije, za birače koji su protiv vlasti, nemaju za koga da glasaju. A na lokalu se onda pojave. Ja se ne bih složio, dakle, ti koji imaju potencijal na lokalu, na svoje ime, recimo Bastać na Starom gradu 17% je uzeo, na svoje ime, pa doktor Milić u Nišu 24,5 ili 25% da ga zaokružimo. Dakle, to su još razne inicijative po Srbiji, dakle, koje su uzimale manje ili više sličan rezultat. Tu mogu možda se pronađu neki ljudi koji su jedna izvesna opasnost za vlast, jer pokazuju liderstvo. Dakle, na lokalu. I ako se to liderstvo bude abditovalo, nadograđivalo vremenom, možda može neko od njih, pre doktor Milić, možda da se sa svojom pričom smanjeni ste čekali, pa se popne možda i na nacionalni nivo. A onda ide... Ako želi. Ako bude hteo, naravno. Iako je to ideja njegova, uopšte i ljudi koji ga stoje iza njega, i finansijski, i lobistički, u svakom drugom smislu. Dakle, nije mogo tek tako sam da dođe napravi bum. Jer ako je sam napravio bum na 25% i ne nastavi da gaji tu svoju priču dovoljno kvalitetno i ne dobije podršku, pa i medijsku s druge strane, on bi na sledećim nekim izborima imao 5%. Dakle, treba biti vrlo oprezan, ali ti ljudi koji imaju potencijal na lokalu da sa dobrim idejama dođu do 25%, oni, jer Niš nije mali grad, mogu i na centralnom nivou da postoji dodatni rezultat. I mene interesuje tvoje mišljenje o to. Jedna lista, je li to se forsira? Ili ipak dve, tri, nekako... Na kakvim izborima?
Dakle, ja... A na budućim izborima. Ti znaš kao ja sam dosta poznat po tome što stalno razdvajam priču. Predsjednički i parlamentarni su jedno, to su politički izbori, lokalni su izbori o životu, uređenju života u lokalnim sredinama. Čekaj, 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 to je teorija. Pa koja je bila lokalna... Nije teorija, ja to govorim u praksi sa primjerima te govorim. A koja je bila lokalna kampanja pobedničke koalicije SNS-a na ovim lokalnim izborima? Pa Vučić. New York... Ne, i New York, i rezolucije, i tako dalje. A Vučićeva kampanja. Da su u Beogradu pobedili zato što su odbranili prvu liniju metroa. Pa vi ste videli da se kandidat za gradonačelnika krio poslednjih 7 dana, da su ga krili, kao da im je malo neprijatno što je on kandidat. Pa se mali pojavljivao faktički kao da je on kandidat za gradonačelnika. Ja mislim da je on bolji kandidat, odmah da kažem. Te ga krili, ja ga gledam svugde na televiziji. Pa ne znam koje televizije, ja gledam ove televizije koje su vidljive, na primjer RTS. Pa ne možeš da ga vidiš na N1 i na Novoj Zvori. Bio je skrajnut. Ajde, bio je skrajnut. Tvoju televiziju. Pa ko je na Pinku pravio sklekove? Samo da odgovorim. Šapić? Pravio je ministar financija. Samo da odgovorim. Pa jesu bili lokalni izbori. Pa jesu, pa šta? Pa? Pa to je struktura te emisije uređivačka politika s kojom se ja ne slažem. Pa jel misliš da... Ne slažem, rekao sam... Jel misliš da Šapić ne zna da pravi sklekove na jednoj ruci? Zna, pa, ali nije bio tamo. Ja sam... Pa to je on rekao. Mi smo biti ti ja, neka kažu... Moj odgovor je sledeći, dakle, kad bi u Srbiji, a ja se nadam da će prvi sledeći lokalni izbori biti u jednom danu u celoj Srbiji, računajući i Kosovo i Metohiju, i da će biti jednom u 4 godine. To možda 26. Jednom u 4 godine. Dešava se da padne vlast pre isteka 4 godine, ali imate primjer Bosne i Hercegovine. Obave se izbori, ta nova vlast izgura mandat pun za 4 godine i sad imate početkom oktobra je kod njih. Dakle, lokalni. U svim gradovima, svim opštinama Bosne i Hercegovine izbori su sada pa za 4 godine. Dakle, ako bilo tako, onda konvencionalna opozicija ovaka kakva je sada, a ona je neprepoznatljiva u odnosu na neka druga vremena, ona je besmislena. Onda će grupe građana u svojim lokalnim sredinama dobijati te izbore. Pa dobro, i šta je to? Bilo da i za te grupe građana stoji nešto što se zove vlast, bilo da stoji nešto što se zove opozicija. I u biranju narodnih poslanika ja sam za taj princip. Cvjetine, ostavi se lokalnih izbora. Imali smo to 90. godine. Sad pričamo o prvim izborima. O lekcijama koje je dobila konvencijalna opozicija u kontekstu nekih budućih parlamentarnih izbora. O tome te pitam. Da li treba da idu na jednoj listi ili na dve, tri? Moja je teza bila za prošle parlamentarne izbore, ako već izlaze na njih, da izađu na maksimalno dve liste. Dakle, da nema nikakvog rasipanja glasova. Jedna je ta proevropska, građanska, kako se oni već zovu. Druga je takozvana nacionalna opozicija. Antievropska, kaže. Tako je, antievropska. Nemoj sad da... Sve ostalo što bi ostalo ispod toga mogu biti stvarno neke eventualno grupe građana, ili satelitska opozicija. To je ono što su sve vlasti radile, pa radi i ova, da vi napravite 5, 6, 7 lista koliko vam treba da biste imali većinu u izbornim komisijama. I to su radili i 90. godina, to su radili i ovi demokrate, dosovci, to rade i sada. Dakle, i onda bi glasaču u opoziciji bilo jasno šta je tu opozicija, smrdi mi, ne znam, nija Miloš Jovanović ili smrdi mi na drugoj strani Dobrica. Ružna je reč. Pa, kažu, neki da su glasali tako što su zapušili nos, bilo je to priča. Pa je strašno. Pa kako? Šta je da bilo da ne komentariši? Smrdi meni, ja kažem, kažu neki koji glasaju. Dakle, ne bi smrdi mi članak. Ne bi niko morao da se hvata za nos, imali bi zašto da glasaju. Nemoj da izgovaraš to javno. I ne bi bilo rasipanja glasova. Ali kao što znate, to je prokletstvo malih brojki. Prokletstvo malih lidera koji zapravo nisu nikakvi lideri. Ali ako kažeš u dve grupe, a to znači dve grupe imaju dva lidera. Demokratska stranka, koja je malo prije pomenuta, koja je tradicionalna stranka, jedna od najstarijih u bivšoj Jugoslaviji, od 19. godine postoji, znači 105 godina i tako da je dozvolila sebi da ona ima manje poslanika od 2-3 pokreta koji su juče se ispilili. A na ovoj gradskoj listi video sam, ja mislim, imaju samo dva odbornika. Zamislite, demokratska stranka, a zašto kaže, pa zbog mira u kući, da bismo... Prvo, zašto je demokratska stranka uopšte izašla na ove izbore? De princip, jesu izborni uslovi dobri, regularni, tako je. Oni su definitivno ušli u legitimizaciju ovog izbornog procesa svojim izlaskom na izbore. E, dobro. E, sad idemo tu. Idemo na to, legitimizacija. A neko misli da lokalni izbori mogu da legitimišu državnu vlast. A ona je legitimisana već ulaskom u parlament. Tako da, je li tako? Ovi u Briselu baš je briga da li će biti Šapić ili ne znam ko, gradonačelnik. To od toga ne zavisi šta će biti... Pa bitno je. Pa dobro. Ovo je sad dilema sledeća. Dve koncepcije. Jedna koju je Milić rekao,
ja hoću pravnim sredstvima, nikakav nasilje, nikakav upad u gradsku izbornu komisiju, da vidimo mi ta nesrpska stranka da li je zaista osvojila jedan mandat. I drugi princip, Sava Manojlović, izlazim, izađite, vratite mandate, idemo na građansku neposlušnost. Objektivno od te dve koncepcije zavisi stabilnost u Srbiji. Objektivno od stabilnosti zavisi dalji evropski put Srbije, normalizacija sa Kosovom, dobijanje para od ovoga fonda za razvoj, pa na kraju krajeva i taj EKSPO. Da li se između te dve koncepcije u suštini krije nešto više? Ili samo želja za ličnom promocijom, recimo Save i ovoga Milića koji kaže, bori se ti u Beogradu, ovdje je 24, a ti imaš 4. Pa patnja je velika kod ovih frontsli iz opozicije, tih malih liderčića, ako tako mogu da kažem, što ne mogu da se istaknu kao oni 90. godine. Oni ništa nisu tu rekli. Ja hoću da kažem to, da on sa tim pozivom na građansku neposlušnost pokušao da postane, ne znam, Novi Mićunović, Đinđić, Drašković i tako dalje, a nije ni za crno ispod nokta njima. Dakle, vi da biste mogli da budete to, morate da imate prvo razloge u društvu za tako nešto. Razloge u društvu za građansku neposlušnost ne postoje. Pogotovo što, ako bi građani išli na to i masovno izašli na takve stvari, dakle, oni bi platili cenu za neplaćanje struje, kirije, za manjak novca u penzijonom sistemu, dakle, ne bi ti iz opozicije koji imaju ili nemaju para onda plaćali te račune i, kako kaže, grehove građana koji su onda bili neposlušni prema sopstvenoj državi. S druge strane, koncepcija doktora Milića koji kaže ja ću da se borim za ono što mislim da jesam ostvario pobedu na izborima, pravnim sredstvima, jeste borba unutar sistema, borba unutar države, dakle, unutar okviru, zakonskim okvirima. I to je novi jedan koncept borbe za svoj stav, za svoje mišljenje, da na izborima si ostvario neki rezultat koji smataš da jesi, smataš da nije regularno nešto i hoćeš da pred nadležnim institucijama dokažeš da si pravno potpuno u pravu i da si ti taj koji je pobednik, a da je došlo do greške ili da ti je neko ukrao pobedu. Dakle, to je drugačiji način. Ja mislim da u ovom momentu u Srbiji je više, daleko više ljudi koji su skloni tome da podrže takav koncept borbe nego ulični. Jer napravit ćemo prvo s 90. godine. Imali ste sankcije, rat, mobilizacije, hapšenja, ubistva, inflacija, užas od života, škole nisu, mi smo išli u školu, ne znam kad smo išli, stalno bili štrajkovi, gradski prevoz nije funkcionalno, čekao se tramvaj na Dorćolu po 3 sata da dođete do Vračara. Jezivo sa svih strana, znači da je gore bilo, rupa do rupe, dakle, grad je više ličio na neku kasabu, haos, jedan totalni, ste imali tih 90. godina, dakle. I tada je građanska neposlušnost, iz kojih god su razlozi bili za to, građanska neposlušnost, protesti na ulicama, ljudi su bili motivisani da izađu napolje iz besa, ostaje bez posla, stotine hiljade ljudi bez budućnosti, deca u limenim sanducima se vraćaju, tenkovi idu tamo, rat na 200 km od Beograda. Sada nema takvih. Sada nema toga i ljudi iz tih razloga što im nije egzistencija u tom smislu ugrožena, život im nije ugrožen, neće da izađu napolje da razbijaju, da lome, da psuju, da se biju. Ne žele ljudi to. Tvoje mišljenje, a baš o ovome, jer to samo, na primjer, želja Savina da, ajde da kažem, se nametne kao nekakav aktivista koji već je dobio dobar rezultat. Prvo treba razdvojiti, dakle, ulična borba, revolucionarni pristup nije isto što i građanska neposlušnost. Ovo bi trebalo bude makar neki gandijevski princip. Građanska neposlušnost je otkazivanje poslušnosti tamo gde boli vlast, na primjer u Beogradu. Ako meni sadašnja vlast ne može organizuje normalan prevoz redovan, onda mi izađemo svi i blokiramo ne radnike koji se peške vraćaju s posla jer smo im blokirali, ne znam, Nemanjinu ulicu, nego blokiramo skupštinu grada, da ne može gradonačelnik da izađe napolje, kući. E, to je građanska neposlušnost. A povod je bio povodom izbora u Nišu. Pa naravno, slažem se potpuno s njim. Ja sam malo pre i ja rekao to isto. Da je to jedan novi način borbe.
idemo prvo pravnim sredstvima, ako ne bude pravnim sredstvima moguće, o tom potom vidjet ćemo šta dalje, da ne odmah revolucionarno. I to je novi kvalitet, ja se potpuno slažem da je većina građana za to. Ti znaš, za revolucionarnu borbu potrebna je revolucionarna situacija i revolucionarna organizacija. Ima još jedna stvar koju smo prenebregnuli. Nažalost, nije dobro što se predsjednik Republike meša u čitavu tu priču, ali predsjednik Republike još u izbornoj noći, ja znam da ste primetili, upadljivo u tri rečenice pohvalio doktora Milića i njegov angažman. Istovremeno kritikujući deo svojih ljudi. Ste slušali predsjednika tamo? Priznao glasove koje čovjek dobio. On je priznao zapravo pobedu doktora Milića i poželeo da doktor Milić sutra napravi koaliciju sa SNS. Nije priznao pobedu, nego ga je pomenuo ovako kako kažeš. Ne, nego je priznao pobedu. On je rekao svojima, niste znali da radite i čovjek je pobedio. Tako je rekao da u Nišu mora, kao i u nekim drugim gradovima, da se pogleda obraćajući se svojim članovima. I rekao, nemojte da formirate tamo vlast, 100 puta brojite. Ne žurite, rekao. Ne žurite, važi za Novi Sad. A za Niš kaže, nemojte da formirate vlast, nego brojite 100 puta. Tako je. Jedino je za Beograd rekao, požurite. Dakle, tri su važne stvari. Hoću da kažem da je on priznao njegovu pobedu. I ja ne sumnjam da će ta pobeda biti priznata. E sad, da li će ta opozicija ostati sada jedinstvena, da neće neko drugi iz opozicije preći na stranu naprednjaka, to nije nemoguće. Ali ovako gledamo, da, jer postoje zaista. Vidio ste, evo, pomenuli ste malo pre, ti si napravio, ja mislim, lapsus, rekao si Ilić, nije Ilić. Bio onaj Mile Ilić, a ovo je Milić. Ne, Milić. E, Mile Ilić je 96. poznat po tome, ja znam da li je živ. On je bio predsjednik SPS-a. Znam na koga misliš. On je poznat po tome što je na biračkim mestima u Nišu poništavao glasanje tako što je, tamo gdje gubi SPS, tako što je stavljao ove članove biračkog odbora, stavljali su burek na... To si već govorio. Ne, ne govorio, pa zato što je on tačno. On je govorio, čim pomene burek. Ne samo to, to je bio kreativni način. Kreativni način. Bilo je, kada ovako piše u zapisniku 672, oni predstavljaju ovako i napišu drugi. E, ovo je ličilo ovde. I moram reći za rusku stranku da ne stanem nedorečen. Ne zaboravite, ta ista ruska stranka, kao što znate, izborna komisija ima diskreciono pravo da proceni da li neko pokušava da zloupotrebi taj institut pozitivne diskriminacije koji vredi za stranke nacionalnih manjina, pa je 2022. ne tako davno, pre dvije godine, odbio uz obrazloženje da oni zloupotrebljavaju činjenicu da to nije ruska stranka. Ali ima jedna vrlo bitna stvar. U to vreme, zašto ja kažem nije srpska? Da se stranka zove stranka Rusa, to je onda u redu, kao što je stranka Mađara, Roma, Bugara. Ali nema dovoljno pripadnika te nacionalne manjine, jer time ugrožavaš mogućnost druge nacionalne manjine koje objektivno postoje, a to su, na primjer, u Nišu Romi, da oni uđu po tom slovu. Ali ima važna stvar, 2022. godine ta ruska stranka gospodina Nikolića se zalagala za protiv vojne neutralnosti Srbije i za ulazak Srbije u ODKB. Da bi ove godine pre izbora kandidovali temu da su oni za ulazak u Evropsku uniju. E, to je razlika. Ove godine, recimo, komisija u Nišu je još 13. aprila, dok još nisu formirane puni sastavi gradskih komisija, donela odluku da ovaj put mogu ići. Dakle, dok je još uvijek isključivo SNS kontrolisao to. Šta to govori? To govori da zaista postoji neregularnost. A priča o skupljanju potpisa, to treba otvoriti, ali vidim da to opozicija ne smije da otvori, pošto se i oni bave tim krivotvorenjem potpisa prilikom prikupljanja potpisa za izborne liste. Dobro. Pa onda mi ne možemo nikada izađemo iz krize. Uvijek će biti, SNS će uvijek pobeđivati, ovi će kukati na krađu izbora i tu nema legitimiteta. Dokle god su takvi kakvi su opozicije, SNS će pobeđivati. To mora da stane. Ajmo sada malo od sa SNS. Zašto stane ako ima rezultate? Ako SNS ima rezultate? Ne, ja govorim o našoj opoziciji. Ima rezultate, ali objektivno, da li je sa ovim ukrupnjavanjem uvlačeći i SPS i zavetnike na jednu listu, došlo do kraja. Da više nema ko da se uvuče, ili će se pojavljivati novi kandidati kako vreme prolazi, da se taj front, ili kako god da se zove, pokret za narod i državu, širi. Činjenica je da su bili lokalni izbori, što podrazumeva manju izlaznost po definiciji. Uvijek je tako, ali je činjenica da u Beogradu taj front je 50.000 glasova osvojio manje nego što su ti koji ga čine. Kad se sabira, odnosno decembar, da. Jeste, sa decembar. A dobro, ali kad pogledati manju izlaznost i manje ljudi izašli, manje motivacije ljudi za lokalni izbori, da su
da ljudima dojadilo da izlaze, pa i to sam ide pisao po društvenim mrežama, ljudima je dojadilo izlaze na izbore svakih 6 meseci. Dakle, moje lično mišljenje je bilo da je greška uopšte izaći na izbore 2. juna praviti izbore beogradske. Imali ste mogućnost kako tako većinu praviti u decembru. Ne, pusti sve to. Šta je opet izbor? Elementi za manju izlaznost. Lokalni izbori, dojadilo ljudima i neki nisu izašli i otprilike imali su tihi poziv na bojkot. To su tri razloga. Ne ulazimo mi koliko procenat otpada ne može da se izmeri. Sad pričamo o ovoj koaliciji. Jasno pričamo o vladajućoj, o pobedničkoj koaliciji. Tako je. Imate i deo ljudi možda koji se nije složio iz tih strana kada bude takva koalicija. Pa nisu te izađeni izbore. Možda neko iz SPS-a, neki deo članstva se nije s tim slagao. Neki su čak izlazili pred formiranje takve koalicije ovog pokreta za narod i državu i govorili iz SPS-a su protiv toga, da će to značiti stapanje SPS-SNS-om. Dakle, to postoje različite i struje, različite grupacije po strankama koje i članstvu koje kaže ja se ne slažem s ovim liderom iz te druge stranke, neću da budem deo toga, pa ne izlazim pa glasam. Ali to je, kad se sve to saberi i oduzme na ovu izlaznost, to nije nekakav značajan pokazatelj da to izgleda je došlo do zida, kako je rečeno, i sad nema dalje. Dakle, ukoliko ovakva koalicija, kako je sad bila na lokalnim izborima, gde su bili SNS i SPS kao stožeri te koalicije, izađe na neke naredne parlamentarne izbore, bude ih recimo za 2 godine ili za 3 godine, pa se osvoji značajan broj manje glasova u brojevima gledano, onda možemo da govorimo o tako nečemu. Ovo su bili lokalni izbori, lokalne teme ljudi previše i ne interesuju. Mi smo i prividili da... Pa zato se i kandidati onda... Dan sećanja na genocid u Srebrenici, to je bila tema na kampanji. To se pogodilo tako da bude u tom momentu, ali ljude u generalnu Srbiji, ne se ne sećam, su ikad zanimale lokalne teme, osim kad sednu za volan, pa preko Brankovog mosta kaže gužva je haos, niko ništa nije rešio, ili je autobus, zašto mu klima ne radi, a kad dođu izbori lokalni, onda niti kažnjava onog što mu klima ne radi, niti nagrađuje onog koji kaže će biti novi autobus. Moraš da se složiš da jeste tako. Ljude generalno interesuju ove velike. Ljudi vole da budu velike. Ali mislim da nije baš tako. Uzmimo sada primjer, kad smo već tu, evo bismo na levoj obali Dunava. Pre 6 godina predsednik Republike lično je rekao u Krnjači da će biti gotova kanalizacija. I nije bila. Nije ni započeta. Pa je li izgubio zbog toga izbore? Pa izgubio je izbore. Ja moram reći, moram jednu stvar koju smo malo prenebregnuli. Dakle, prvo, jedna bitna stvar, neizlaznost, odnosno manja izlaznost u Beogradu je posledica, između ostalog, možda jedan od ključnih razloga je činjenica da je SNS vodio kampanju bojkota gerila marketinga upereno ka biračima opozicije. Dakle, zbunjivanje. M se opozicija namestila, recimo, deo njih bojkotuje, već su birači zbunjivanje. To je legitimno. Naravno da je legitimno, ali ti govorim. Ti faktički na svakim izborima gledaš svoje da istaraš, a tuđe da ostaviš kući. Posledica činjenice da je sad izašlo samo 697.000 birača u odnosu na neke cifre, recimo, od 942.000 koje su bile pre samo pola godine, dakle, 250.000 više i tako dalje. Manje. Je između ostalog toga. Zašto je to radio SNS? Pa vrlo pragmatično, zato što oni imaju banku sigurnih glasova, imaju te disciplinovane birače koji u principu izlaze. Što manje izađe? Samo 50.000 njih je manje izašlo, realno, znači većina je izašla, ali to zaista pokolebalo ovi koji bi glasali protiv vlasti, bilo za koje opcije. A dobro, a ne može samo to, rekli smo, em lokalni izbori, em bojkot dela opozicije. Ali hoću da ti kažem da za to što nema kanalizacije, SNS je kažnjen. U matematičkom smislu je kažnjen. Sa 52%. Pa ne 52%, apsolutna brojka. Pusti ti 64%, može budi 70% ako izlaznost nikakva. Pa imali smo makedonski referendum gde Evropska unija kaže, ma legitimno, ne vazi, izašlo 30%. I legitimno. Imali smo izbore na Kosovo i Metohiji koji ti misli da treba... Ne znaš njihov zakon. Kako je SNS izgubio izbore? Meni sad nije cvjetljeno jasno. Ne, govori matematik, govori matematik. Pa dobro, to nije izgubio, pa ima je predsjednički izbore koliko je on osvojio. U Makedoniji po zakonu je referendum konsultativan. Nije obavezan. A joj recimo po zakonima Kosova izbori na kojima izađe 1 do 3% građana, kao što je izašlo na izbore lokalne. Samo malo, pa kada već otvaraš to temu. Tako je, to isto konsultativno. Pa Evropska unija potrči sutradan i Amerikanci kažu da je to fantastično izlazno, da je to legitimno demokratsko. 0,1%. Zaboravljaš šta su rekli. Šta su rekli? Izbori su bili legalni, ali ne i legitimni. Je li tako? I priznali su rezultate legalnih, ali ne i legitimnih. A dobro, sad međunarodna zajednica... Pa nisu... Sem Hila, jeli, cvjetina. Sem Hila, pa da zaključimo, čuti oko ovih izbora.
Pa ovo su lokalne, realno, ja slažem sa Filipovićem. Pa čekaj, ovi bili u Strasburu, bili svugde. Ali ovo su lokalni izbori. Pazite, oni su u Strasburu, oni su dobili Odirove preporuke, su dobili zapravo na račun parlamentarnih izbora. Ljudi su primetili. One sve zamerke su... A oni nisu ni tražili vanredne parlamentarne izbore iz opozicije. Ste primetili to? Oni su svi prihvatili mandate, nisu tražili nikakve vanredne parlamentarne izbore. Se slažeš ti da su oni doživjeli fijasko ili... To ti meni odgovori. Je li opozicija doživjela fijasko još jednom ili nije? Kaži mu jeste da ne bi više pitao. Ne, da ne bi više pitao. Evo, kažite mu. Kaži ono što govore svi drugi analitičari. Odgovorite mu ono što ste rekli na početku. Imaš ti pravo na svoje mišljenje. Pa Milorade, pa rekli smo na početku da su u Beogradu dobili 160.000 glasova manje. Tako je. Slušaš li? Slušam, ali si ti pokušao sa tim brojkama da nešto dovedeš što bliže da je... Vlast je izgubila 50.000, a ovi su izgubili 160.000. Šta sam ja teo da kažem? Da je izgubila vlast više nego opozicija. Pa izgubila opozicija. Ajde, ja mogu odgovoriti ovako na to. Evo, Cvjetine, da li će na bilo kojim izborima na kojima učestvuje SNS kad bi bili do 27. opozicija pobediti ili neće? Ili će doživjeti još veći... Dakle, prvo oni će biti sigurni. Bilo koja opozicija. Prvo odmah nema ako, nema kondicionala. Izbora će biti mnogo pre 2027. Da vidjet ćemo. Da, to je jedna stvar. A druga stvar, znate sad, legitimitet izborne pobjede na primu Beorada. Dobro. Jedna petina građana upisanih birača od 1.600.000 birača je glasala za vladajuću koaliciju. Šta to govori? Sad mi možemo govoriti o tome zakonu. Da su izbori kao i na severu Kosova bili legalni. Kao što su legalni i u Severnoj Koreji, da izađe 101, ono su sve legalno. Sa stanovišta zakona je sve u redu. Ne, ne, hoću da kažem to. Da li misliš da može da ostane u punom mandatu vlast koja ima jednu petinu podrške birača? Pa ne može. E, da li može da ostane u Beogradu vlast koja ima 64 odbornika od 110. Pa kako da ne može postati sa 4 godine, mislim, pa to su nebulozno uopšte smatrati. Vlast ima sad jednu apsolutnu legitimnu, legalnu većinu i nema šta, 64 odbornika ili 63 ili 65, nije važno, to je to. Dakle, nije to 56, pa sad klackalica 1 može da se razboli, može da otpadne, može da pređe, može ne znam šta se desi, ne može. Lokalni izbori, takve kakve su, mislim da su dali svoje rezultate, 4 godine izvestan mandat za sve te lokalne samouprave, osim negde ukoliko dođe do nekih kuršusa u funkcionisanju po Srbiji, rekao bih možda pre nego u Beogradu, ali to je to, sa lokalnim izborima smo završili za naredne 4 godine. Dobro, zaključujemo. To misliš, uprkos EXPO. Naravno da mislim da je nemoguće da uzet ću samo beogradsku lokalnu vlast da izdrži 4 godine. A jel misliš zbog toga što može da se desi među u vladajućoj koaliciji nešto? Pa može i tu. Vladajuća koalicija je saopštila, izbor je ne interesuje, okriću se EXPO. Jeste njihov portparol? Nisam ja portparol, ali ti jesi izgleda ovi drugi. Poštovani gledalci, bili su ovo politički analitičari Cvjetin Mijatović i... Nije umro, kako... Umro. Nemoj da si Mijatović. Nemoj da si umro, izvini, moram. A on se preziva... I Srba Milivojević. I Srba Filipović. Hvala vam.